kao salata ili glavno jelo. Kupus je jedna od omiljenih namirnica na porodičnim trpezama. Ove godine dobro je rodio, pa su i tezge Gordane Petrović pune ove zdrave poslastice. Za kilogram, kaže, treba izdvojiti od 25 do 30 dinara, a za dobar odabir treba poslušati save domaćice. Da je dobar, da nije truo i da je svež. I da je ovako za sarmu, tanke liske i tako. I nije sarma jedina poslastica od kupusa. Salata zelena sa, pa može i paprike da se napune sa kupusom i tako. Zdravo i ukusno, tako se ukratko može opisati jedinstvena salata od kiselog kupusa. Postoje različiti recepti za kišeljenje kupusa. Solim vodu, hladnu vodu, ne toplu, nego hladnu vodu, na kaca od 120 litara, 3 kg soli stavljam. Tu ubacim par klipova kukuruza, 3-4 klipa ovogodišnjeg roda i koren rena. To mu daje neku vrstu ukusa, ali sprečava hvatanje onog belog. Sve češće u kuhinjama naših domaćica koristi se i crveni kupus. Za salatu, a i za ovaj se stavi, pa za rasol da oboji, tako da bude crven. Za rasol dobar je, rasol je zdrav. Kažu da u jednoj glavici kupusa ima više vitamina C nego u limunu, zato je preporučljivo što više ga jesti tokom zime. Kupusom protiv gripa.